Pa logično je da neće sve se ovo neki nepoznati. Mislim da smo muško da se žena. Dobro, da, to je to logično, ali nije sa u tako. Da li si sišla na palačinke sam dočakala koji su navijali? Da, mislim, ja isto dobijam po nekaj zakljela polu godina. Pa da, tako se vam bolje koje da poznam lično, ali imamo 20-30 zajedničkih prijatelja i po tim prijateljima mogu da zaključim da li ću odbiti ili pripadniti. Ja imam še zajedničkih prijatelja, ali ja nisam svi drugari mogu da se sve. Pa da, ali to su sigurno neću njihovi drugi. Ja sam poslala poruku preko Fejsa da dođe ovdje pre škola. Idu? Idu? Ovdje kad? Sad? Sad sam odpoknu! Tebe baš utječe od reklama na televiziju. U školi. Dobila je to po danu. Šta može da se desi? Bebe, da ti je. Ej, ja jedna put njih sam da govorim. Dijane, vrdi ova. I on se boji kada se uvičan kao ja. To više nam je okrenuo leđa. Aha. E, ajde se to upoznam. Da će ovo biti početak jako dobrog prijatelja. Samo treba biti pametan na internetu.